Samir je glava osmočlane porodice u kojoj žive tri generacije, a na poslovima higijene u čistoći i zelenilu radi treću godinu. Njegov radni dan u subotu ujutro počeo je drugačije nego inače. Negde u centru grada našao je mušku torbicu. Nisam hteo sam da je otvorim. Bilo je tu, moj kolega je bio. Zajedno smo otvorili, kažem, da vidiš i ti šta ima šta nema, pa da ne bude sutra nešto vamo tamo. I on kaže, dobro kolega, otvorili smo i bila jedno 10-15 hiljada, ne znam tačno, nisam ni brojio, nisam. I bilo je neke dokumente za račun, za struju, za telefon, za ovamo, za tamo. I telefon bio mobilni jedan. Među kontaktima u nađenom telefonu uspeo je da pronađe pravi broj. A sa druge strane veze javila mu se komšinica vlasnika torbice. Javili smo ovamo tamo i pitali smo, dobro dan, da li poznajete ovoga vlasnika od ovog telefona? Ona kaže da, što je bilo? Pa našli smo jednu tačnu tu, sa parama, sa sve dokumentacije ovamo tamo. Da, kažem, znamo, i rekli smo da će da pustimo kod porte ovamo, kad ima vremena, nek dolazi. Kada je kasnije tog jutra došao u firmu na doručak, vlasnik torbe već je bio tamo, priča Samir. On je došao tu, rekao hvala ovamo tamo, hvala, kaže, da ima još poštenih ovakvih, kao što si ti, i hvala mu, dao mi je 1000 dinara to. Opet hvala, nije trebao ni to da dal, opet hvala. Ne mi interesuje to da uzimam tuđu muku za to. Hoću sa svoj znoj da zarađujem na ovom za tamo, to je ništa drugo. Osim što je dobio nagradu koja sleduje poštenom pronalazaču, Samirovo dobro delo nije prošlo nezapamćeno ni u čistoći i zelenilu. Pa kako njegov nadređeni ističe, sleduje mu bonus. Ovo je jedan savestan radnik, naravno i naši ostali radnici su sličnog, da kažem, mišljenja. Taj radnik će biti malo i stimulisan što se tiče plate za ovaj mesec, ćemo pokušati da ga malo stimulišemo zbog ovog gesta koji je on napravio. Iz ovog javnog preduzeća poručuju da ovo nije prvi put da radnici pronađu nečiju torbu, novčanik, ličnu kartu ili telefon i dodaju da se sve uvek uredno vrati vlasniku.